Kao što ste čuli, ja predstavljam udruženje slobodnih stanara. I po najviše borimo se za poštovanje zakona. Čudno je vreme došlo da se u ovoj zemlji samo građani bore za zakon, a oni koji pišu zakone zaboravljaju na slovo koje su napisali. Zato smo se i okupili da se posle 2. aprila nikada neće tako nešto desiti u ovoj zemlji. Velika čast i ponos da sam ovdje pred vama, istorijski možda najpoznatijem gradu od Konstantina pa nadalje. Ali se nalazimo trenutno sigurno pred sudbonosnim trenutkom što se tiče sudbine naše drage Srbije. Ovo je moment kada se rešava sudbine naše zemlje. Mi imamo trenutnu otadžbinu, uskoro verovatno možemo i to da izgubimo, ali državu nemamo. Ovdje država ne postoji, država nam je uzeta. Tako da imamo jednu izuzetno sretnu okolnost da među našim kandidatima, među kandidatima za predsjednika Srbije imamo čovjeka
koji će upravo da bude izvor građana, koji će da štiti interese građana shodno iskonskom pravu koje daje naš Ustav, tako da sam ja siguran sa čovjekom koga sam upoznao pre možda par meseci, da ne preciziramo tačno, da je upravo gledajući njegovo iskustvo, njegovo poštenje, bio sam gost u njegovom stanu na Novom Beogradu, jednom građanskom skromnom stanu, da sam siguran da će da radi sve što može koje njegovoj snazi da bude to interes građana. Čekajte samo da im koliko imam stanu. Ne brinite se, neću vam oduzeti mnogo vremena. Vama je vreme već oduzeto. I vama... I meni, i svima u ovoj zemlji. Nije baš neki galamđija, nije srpski model vođe, ali nama vođe i ne treba, gospodo. Nahodalo se naše ovo jadno stado za raznim čobanima. Nama treba neko ko će da vrati principe časti i ljudskosti i neko ko će da skloni politikanstvo iz naših života. Neko ko će da uspostavi sistem življenja dostojan ljudskih bića. Obećao sam da vas neću daviti. Ajde se on ne uobrazi, pa i on postane diktator. Reći ću još jednom, vi ste jedan od 10 miliona. Život je samo jedan i zato izađite i zaokružite broj 1. Saša Janković. Strašne helikopterske tragedije koja je odnela 7 života radi promocije humanosti onih koji, gle čuda, humano moje poginule kolege oglasiše bezočno pijancima. Reagovao sam, nisam mogao ostati po strani. Savest mi je nalagala da stvari nazovem pravim imenom. I nakon svega, samo zato što sam stao uz ljude koji ne žele da dozvole da život u Srbiji bude najjeftiniji brend, oglašen sam NATO žutim ili ne znam kakvim generalom. Ako, njima na čast. Po istoj mantri su targetirali, etiketirali legendu svetske srpske košarke Dušana Dudu Ivkovića. Oprostite im, Dušane, nisu znali šta da rade, šta rade. Ali zato mi, svi ovde, skupljeni, znamo šta nam je činiti. Zato sam ja danas sa vama ovde nišlije da podržimo Sašu Jankovića, čoveka koji se pokazao kao jedina svetla tačka u sumraku državnih institucija. Da podržimo čoveka koji je u uslovima neviđene psihološko-propagandne represije nad zdravim razumom građana pokazao hrabrost i doslednost u zaštiti zakonitosti i prava svih građana Srbije na dostojanstven život. Broj 1 na listi i pokazao nam kako na prvo mesto da stavimo život i budućnost naše dece. Kreni se, Srbijo majko, ako si majka. Glavu gore. Pokaži ponos i samopoštovanje, jer zadnje je vreme da uspostavimo normalan sistem vrednosti, jer to nije samo pitanje civilizacijskih tekovina kojima pripadamo, već i pitanje mentalnog zdravlja društva i našeg života. Tako! Zato, Srbijo, zato, građani Niša, zato, dragi prijatelji, 2. aprila zaokružimo broj 1! Saša Janković! Jer to je lasta koja će im naše domove doneti proleće. Dragi moji prijatelji,
za pobedu, za narod, za Srbiju. Saša Janković, moj i vaš predsednik. Draga Srbijo, slušam sve ovo što ste vi slušali i iskreno pretrnuo sam od odgovornosti, ne od straha, od odgovornosti, jer ove reči pratit će me ceo život. I vaši pogledi pratit će me ceo život, iz preda, iz leđa. Kakvi bi to ljudi bili ako posle ovakve stvari ne uradimo sve od sebe, svako od nas? Šta tražim? Danas sam dobio jedno novinarsko pitanje. Kažu mi, gospodine Jankoviću, traži jedan čovek, pretpostavljate ko, da se promeni ustav, da uvedemo kancelarski sistem u Srbiju. Šta mislite o tome? Samo nam još to fali. Dakle, probao je čovjek da se igra ministrovanja u vreme 90-ih. Ostale su žrtve novinarski za njega. Probao je da se igra sa svojim starijim mentorima rata 90-ih. Ostale su žrtve. Probao je da se igra poslanika. Dobili smo stotine zakona nakaradnih. Probao je da se igra ministra odbrane, dobili smo vojsku koja štiti bratiju, a ne Srbiju. Probao je da se igra prvog potpredsednika vlade, probao je da se igra predsednika vlade, sad bi želeo da se igra predsednika države, igra se sa Srbijom. Nismo igračka. I nema tog sistema koji će zadovoljiti potrebe tog čoveka. Njemu ne treba sistem. On nama kaže da sa nama nešto nije u redu. On nama kaže da mi treba da menjamo svest. On nama kaže da smo mi lenji. Da su vojnici izgubili rat.